Strašne priče za plašljivu decu. Dobrodošli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Zaključena vrata su zaista zastrašujuća. Slažeš li se, Tankonogi? Zašto? Otvori, Tankonogi. Zaključana vrata. Postoji soba u kući, u gradu, u dalekoj zemlji. Niko se ne usuđuje da ih otvori. Vrata su zaključana 75 godina. I za to vreme ni jedno živo biće nije kročilo unutra. Na vratima je upozorenje. Čuvaj se duha. Svake noći, kada otkuca ponoć, jezivi krik nagovesti početak lova. Teške potkovane čizme šetaju gore dole. Drvena stolica se lomi, sekira seče, a jezivi šapat dovodi do ludila one koji ga slušaju. Duh zove u pomoć, vrata škripe, ključ klikće, a mlaz krvi probija kroz tavanicu i kaplje na pod. Matt i Jody su došli sa Novog Zelanda. Tražili su jeftinu kuću. Na celom svetu nije bilo jeftinije kuće od one sa zaključanim vratima. Platili su i odmah se uselili sa svojom ćerkom Išbel. Njih troje su živeli srećno. Nije ih uznemirila buka koja je dolazila iz zaključane sobe. Matt i Jody su bili gluvi, a Išbel je bila isuviše mala da bi razumela šta je to zapravo užas. Ali dok je rasla, Išbel se pitala ko je duh u sobi iznad nje. Jednog dana, pre nego što su se njeni roditelji probudili, ona je nestala. Njeni roditelji su izbezumljeno trčali po kući. Ali nisu mogli da nađu Išbel, osim ako... Matt je preskakao po 3 stepenika. Išbel, Išbel! Sa druge strane vrata se čuo zvuk potkovanih čizama. Slabašan glas je vikao, otvori vrata! Ali Matt ništa nije čuo. Išbel, Išbel! Video je da se kvaka pomera, kao da je neko pokušavao da izađe. Išbel je bila u sobi. Matt je morao da je spase. Duh je pokušavao da ga spreči da spase svoju ćerku. Tata, reče Išbel. Išbel je našla veliku rupu u nebu. Naredne 3 godine, zastrašujući krici i uzdasi iz sobe iznad pretvorili su njene snove u noćne more. Ali njena opsednutost zaključanim vratima nikada nije splasnula. Što je više slušala te tužne vapaje. Išbel, Išbel, dođi, pusti me da izađe. Sve više je želela da upozna duha.
Otkucala je ponoć, kada se iskrala iz kreveta. Čula je grebanje nalik onome koje stvaraju pacovi kada su zatvoreni u kovčegu. Dopiralo je iz dimnjaka. Ižbel je požurila do vrata i povikala: "U pomoć, duh dolazi po mene!" Ali naravno niko je nije čuo. U stvari, niko živ. "Pomozi mi!" Duh je odgovorio na njen poziv. "Pomozi mi!" Glas iz daljine zvučao tužno i usamljeno. Ali duh je želeo da ona tako misli da bi ga pustila napolje. Počela je da se penje stepenicama prema zaključanim vratima. "Zdravo," reče Ižbel slabašnim glasom. Sekira je udarila u drvo. "Zdravo." Tanki beli prst je dodirnuo Ižbelino koleno. Mamio ju je napred. "Ižbel, otvori vrata." Tada je prst nestao. Ižbel je pokušavala da vidi šta je ispod vrata. Bio je to ključ. "Uzmi ključ, Ižbel, otvori vrata, oslobodi me, Ižbel." Brava nije otključana 75 godina. Kvaka nije dodirnuta. Soba nije viđena ljudskim očima. Bilo je mračno. Nešto je bilo iza nje. Duh! Krvožedni duh sa sekirom. Duh koji je odsecao glave stajao je iza nje. "Baš mi je drago da te vidim," reče starac. 75 godina čekam da neko otvori ta vrata. Kada uhvatim osobu koja me je zaključala, skupo će mi platiti." "Izvinite," reče Ižbel. "A jeste li vi duh?" "Za Boga ne. Nadam se da nisam. A možemo li da nađemo nešto za jelo? Mnogo sam gladan." Zamislite koliko su Met i Jody bili iznenađeni kada su otkrili da je njihov duh u stvari bio čovek. Zamislite koliko su tek bili iznenađeni kada su čuli svaku reč koju je on izgovarao. "Ižbel nam je rekla da ti praviš užasnu buku." "Zar vi ne biste? Mislio sam da nikada neću biti spasen." "A šta je sa sekirom?" "Sekao sam drva za vatru. Unutra je hladno." "Odakle je dolazila krv?" "A da, nisam pažljivo koristio sekiru. Stalno sam sekao svoj prst." "Izvrsno." "O, koliko imaš godina?" "Nisam siguran. Mislim da imam oko 115 godina." Nikada nisam sedela u krilu nekoga ko je toliko star." Skočila je u njegovo krilo. Ali starac nije bio tu. "Probudi se, tankonogi, gotovo je. Vreme je da pođemo kući." "Vrata su zaključana. Da li si to ti šališ?" Da li se usuđujem da otvorim?" "A mislim da hoću."